Gde ste bre ljudi, evo nas, izvinite, evo nas ponovo u najnovijem videu ljudi moji. I ljudi moji, ovo smo se vratili na YouTube, izašao mi je poslednji video pre nedelju dana. dobro, možda jeste malo više od nedelju dana. Dobro ljudi, ja se izvinjavam, prošlo je, upravo ste, prošlo je 7 meseci od najnovijeg videa. Znači, ovo je ludilo, ljudi moji, ne znam što se desilo, bilo je škole, bilo je jako puno stvari, ali dobro, neće sad ni da se ovdje prepnem s vama, znam da sam ja pogrešio, nisam izbacivao videe, ali zato, ljudi moji, danas imamo za vas jednu odličnu igricu, ljudi moji. Kao što ovdje vidite, Fears to Fathom Home Alone. Što znači, jeste sami u kući, ja sam mislio sad sam u kući, ljudi, noći, tako da malo će biti sjebano. Ali, ajde, sad ćemo vidjeti kako će ovo ići. Ljudi moji, inače ovo je, ako niste znali, horror igrica. Au, jebote, pa ko nije skonto, tako se tako zove, naravno je horror igrica. Dobar, ajde, Filipe, šta više pričaš, ajde, samo da krenemo. Znači, ljudi moji, ja ovo nikad u životu nisam igrao, ovdje imamo nešto više čoptura, nešto tako izgleda. Ali, ajde, sad ćemo da vidimo, ljudi moji, krećemo. Mi nismo kupili druge, pošto nema se para, ljudi moji, nema para od ovog YouTube-a. Tako da, ajmo, Home Alone, ljudi moji. Ulazimo. Dajmo, šta će ovo biti? Jel mi krašala igrica? Nije valjda. Uje, evo ga. Fears to Fathom Episode 1, Home Alone. 12. jul, ljudi moji, 12. jul. Znači ovo, ali ne znamo koja godina, znači ne znamo da li je staro, da li je novo. Jel ovdje je najsk... Ok, I didn't want to put this up on Reddit, just to be... Znači, neko je ovo stavio, nisam teo da stavim ovo na Reddit, da bi neko zove da je fake. Ne znam ni gdje da počnem. Dobro. Oprostite moju sposobnost da pričam kao pričam. Niko ne razume, ali dobro, shvatili ste, valjda znate engleski, ali ja ću pokušati napraviti. Znači, krenut ću, to znači. Sada krećem. Da idemo dalje. Ljudi, inače ja ne znam kako će ovo trajati, tako ćemo samo... Samo ćete morati čekati samo. Bilo je usred leta. Dobro. Moji roditelji su otišli za vikend da na neki business trip, na neki rad na... Okej. Što je značilo da sam sam za vikend. Znači sam je u kući jebote. Nadam se da nije velika kuća. I mislim sam da... Znači da nije dobro spavao, da je inače išao lano... Jako kasno spava. Da, spavao sam i ustao sam bilo kad tokom dana. Ali sam planirao da to popravim, znači ljudi moji ko su i mi, loše spava, znači razumete svi. Što ja kažem ljudi moji, ja se... Ujebem mate, pa mi ljudi već krećemo. 8 i 3, dobro ugasi to. Ustao sam oko 8, posle ne, znači, a dobro, ne, gdje su, okej. Samo ljudi moji, čekajte, vidi ovo, imamo poruke. Čekajte, kada ćete se... Ovo su inače poruke s mamom, ljudi moji. Kada ćete se vraćati, tata i ja se vraćamo u ponedeljak. Ja ti nisam to rekla juče, cool. Spavaj na vreme, dobro. Xbox. Hoće kupi Xbox, ko su imi, ljudi moji. I dobro, šta je poslije poruka? Da će spavati. I onda ćemo zvati pizzu, dobro. Mason, ovaj vrat neki drug. Ideš to Jessica, da, Josh, to, dobro. Znači ima neki party, ljudi moji. O, ljudi moji. Dobro, možemo otrčimo gore, dole. Uj, ugasi to odmah. Nećemo s tim da se igramo, ljudi moji. Jel ovdje, ako možemo se krijemo... Zašto sam se vratio da spavam? Izlazi bre iz kreveta. Inače, ljudi moji, ja ne znam kakav će ovo horor biti. Ne znam da će biti horor, da će biti pravi horor. Inače, ljudi, aj samo da izađemo prvo iz sobe da počnemo da igramo, ljudi moji. Šta je ovo? Ovdje imam neku knjigu. Morao sam da uradim domaći, ali bio sam prvo gladan, samo ćemo tako reći, aj. Znači da imamo ljudi u kako se, znači mi smo u nekoj bogatoj izgleda, bogatoj ulici. Dobro, tako, da. Dobro, bar mi se sviđa da se tako brzo otvaraju vrata, ali zatvori da vrata. To je bolje ih otvori da možemo bežimo ako se nešto najurio. Mama mi šalje poruke, ajde da vidimo. Ne trebaš ništa da poručuješ, već sam si napio lazanju, pogledaj u frižideru. Dobro, mama, sad ću da ti napišem nešto. Jel možemo? Ne seri, mogu da pišem! Ajde bre, nemoj da mi pišeš više, send. E, jebi ga, ne može da se pošalje. Nema veze, ljudi moji, nema veze. Šta? Šta je ovo bre? Ja se usro, će mi nešto iskočiti, a to ja otvaram, to kad se približi, se otvori. Ajjo, ja se već plašim, dobro, barem svetla rade. Juu, da imamo ovo. Znači, ovdje imamo, ljudi moji, neku sobu. Inače, ovo će biti
Ne znam za... Ova igrica me bukvalno već hejtuje šta ja idem u ove sobe, znači joj. Zatvori ta vrata, zatvori ta... E, to je znači bila soba od roditelja. dobro. Jebote, ovo me opet uplašio da imam. Znači, možemo da izađemo, ne? Možemo da izađemo. U jebote! Otvori ta vrata, normalno jebote. Znači, ko što... Alo, alo, ova crvena kola vam ja kažem, sam vidio već 5 puta su prošla, pa ja zovem policiju. Jebiga! Aj, joj, dobro, nemojte se zajebati. Ne, ništa se zajebam, previše ljudi, ovo će me usrati jako. Opet ovo, prestanite to da radite, pogleda svakom jebenom ogledalu, ovaj svakom, izvinite. Što je mele, zajedno možemo da nešto drugo. Aj, daj da jedem ja ovo, šta je ovo, špagete, o, daj mi pomfrit iz McDonald'a, to bi moglo, mama, što mi tijela nisi ostavila. Imamo neki parmezan, nemamo ništa, šta imamo ovdje. Plaši, hoću ljudi prvo moji da prvo pogledam, ali možda nešto da se otvori. Nisam imamo nikako da operem, dobro, nisam imamo sudo da operem. Ljudi, ja hoću pre nego što krenemo da prvo pogledam ovu kuću, znači to imamo se nazad, dobro. Nije to loše, ali daj, ajde da zatvorim to vrat. Ili imamo nekog kera, pošto pretpostavljam ako imamo ovako veliku kuću, da bi imali nekog kera. O, dobro, kola, ajmo do McDonald'sa, mama! Baci čtula za nju. Zajebam se ljudima. Aj, ajde ulazim. Ajde se ne zajebam, ajde više poštujem ovu igricu. Niko nam još nije pisao, ja vam baš imam nešto usamljeni. E, možemo tu smo ove tanire, ne možemo, šta je ovo, kašike. Zašto imam samo 2 kašike, ne pitajte me. Daj da uzmem ove... Aj, čuti Filip više, ajde krenemo. Uzmi lazanju, evo ga. Food was cold, znači, zatvori frižde. Zatvaramo frižde ljudima i stavit ćemo ga po ako je cold. Ujebem mu mater, pa ja ga bacio. Sad će sad, palo je sve na pod, čisti. Aj, joj. Dobro, stavit ćemo ga tu da se lijepo tu završi. Greja se. Inače, ljudi moji, meni je već ovo ne izgleda dobro, pošto ja već vidim kakve ovo igrice, ovo su ne... Šta se to čuo? Alo! Alo, bre! Šta se čuje? Ovo je nešto sporo vozi, alo, ajde dođi vamo, ajde dođi, ajde dođi! E, tako sam i mislio, tako sam i mislio, pa, tako sam i mislio. Dobro, šta se loži, ljudi? O, gotovo! Je gotovo? Je li to jednako otvara vrata? Pik. Dobro. Uzmemo lijepu lasanju. Već je bilo čisto, pa su to bili na tonju, daj da jedemo. Ajde, sedi lijepo, pa ne mogu se cesti, pa šta je sad? Hoću ja gledam TV, ajde, može. Pogledat ćemo malo gdje je TV, je li ovdje? Ne, tu je izlaz. Evo ga TV, ljudi moji. Ovdje, aj upali ovo da bude malo, meni je već malo, ajde upali, ajde zatvori bolje ove zavese jebote. Ja bi to prvo uradio, znači. Koji kurac ja gledam, ljudi, koji kurac ja gledam. Dobra, ajde da se smestimo lijepo. Ne, seri da ima ovo. Aj joj. Dobro, ovo mi se jako ne sviđa. Ovo mi se jako ne sviđa, ali ajde počnemo jedemo, da imamo, kakva je ovo lazanja? Jao, jaka je dobro lazanja, mama, hvala ti. Jako je dobro lazanja. Alo, koji kurac, koji kur... Je to neko video? Alo, please mi recite da je to neko video. Ustaj, ustaj. Ustaj. Gasi ovaj TV. Aha, otvorila su vrata! Alo, alo, nemojte me zajebavati. Uzmi nož iz kuhinje, uzmi odmah nož. Je li ovo lano i dalje ovako žvaćem jeboti? Jebemni mu mater, ko je ovdje, a? Ko je ovdje, a? Je neko tu, bre? Jeboti, ja se serem ovo što jedem, što, zašto mljac? Vi ne znate koliko meni imam sad chills, znači vi ne znate koliko imam chills. Digle su mi se sve... Sva jebena kosa na telu. I ne pričam o onoj donjoj kosi. Šta imam da bacim? Ljudi, ja najiskrenije ne znam da idem tu gore. Ja najiskrenije ne znam da idem tu gore, samo... Ali znam da ste vi to videli. Uzmi lazanju, šta je na podura? Ajje, moram opet ustajem. Ako mi sad iskoči! Dobro je. Jebate, bolje nemoj da je... O, šta, mi ćemo sad samo se pravimo, to nismo vidjeli, dobra. Razbilo se staklo. Jel me neko zajeba... Ne, a vezi, to je vrat samo veverica. Nastavit ćemo da jemo. A, koliko je dobar ova lazanja, ljudi moji. Toliko je bila dobra. Hvala vam.
Hvala mamo što si ovo napravili. Šta? Ko tu kolima dolazi? Mason, jel? Pa to je vratno drugo. Čekaj, čekaj, daj da vidimo da ovdje. Crouch, crouch. Kako su se kola čula, jebo. Čekaj, idi u korner dok pričaš sa Masonom, jeb. Ovo baci u tri pičke, materina, zanima me. Čekaj, pogledaj poruke. Ne mogu, dobro da... Vrlo ne toko... Au, ne, ništa tog partija, ljudi. A čekaj, ne razumem. A ne, ne može da dođe, da tek sam sad pročito. Treba da dođe da igra Mario Kart, ali sad ipak neće doći, ljudi moji. To je tužno malo, ali ajde. Morat ćemo da ga opozovemo, ali dođi do Jessica sutra, na taj party. Pa, Mason me pita da ću preživjeti do sutra! Ali dobro. Možda me samo drug prankuje, moguće me samo prankuje on. Ljudi, neko je... I čekaj, oni sad hoće da ja idem tu gore. Dok je neko očigledno tu gore. Očigledno, i to očigledno. Ali dobro, ajde, ajde. Jeboti, ali ja nemam noževe u kući, ili šta? Čekaj. To mi je malo neravno. Da otvaramo sudove. Opa, imamo vodu! Uzmi ovu vodu. Uzmi više stvari, čekaj, uzmi više stvari. Da još nešto. Jebote, šta tako zatvaraš kada imaš herpes? Nema smisla. Nema smisla. Ajmo. Ovo je retardirano. Jesi zaključao na vrata? Zaključaj vrata! Jebem mater, što ne zaključaš vrata? Zaključaj vrata! Op, ta kola prolaze, pa ja vam kažem, ljudi! Joj, dobro. Šta gličujem, jebote? Jesu ja tresim ili što se dešava, jebote? Please mi recite zatvori ova vrata, desno. Aaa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 
Don't forget ke... A, znači moramo da uvijemo neki domaći, da, da. Moram neki domaći, dobro, neće biti stvar drugari iz oni iz istog razreda. Sad ljudi... Ja ne sam, najiskrenije ne sam. Aj ljudi, evo, za content ćemo reći ovako. Ali ako umrem, šta onda? Dobro, reći ćemo ako... Ako nije ovdje, ja ulazim u tu sobu. Dobro. Dobro, ne može se ugoći svjetlo, to mi se sviđa. Dobro ljudi moji, zatvorite oči, svi koji su ispod 10 godina! Joj, ajde, bit ćemo gangsteri, ajde. Ajmo, crni, ja sam crni cerak, ljudi moji, ja sam crni cerak, ajmo. 3, 4! Aj dođi! Aj dođi! Ujebote. Sad će mi iskoči. Stvori vrata. Ljudi, ne znam kako je meni sad kucalo srce, ljudi moji. Vi ne znam kako je... Nismo crni cerak. Zatvori ovo vrata. Aj prvo da uradim domaći, jebote. Napisao da uradim domaći. Uradio sam domaći, ljudi moji. Znači sad ćemo ići u krevet. 12:38 AM, znači ljudi već je prošlo, ovo je ponoć 38 minuta. Završio sam domaći za dan u nekoliko sati, pa jebote, ja završim u 5 minuta, ali zato imam sve kečeve. Dobro, bolje slušite ovog nego mene, ljudi moji. Mama, šta piše, si ti došla kući? Don't say to, you kids, koja deca, pa koja još ovdje ima jedan? Dobro, ne. Neću da čujem od Mrs. Paula, Mrs. Paula pretpostavljam da je... Komšinica, aj ugasi ova svetla, kako ja spavam s ovim alarmom? Ne znam kako oni očekuju da ja spavam s ovim svetlom upaljenim, mogu ja da ugasim svetlo? Ljudi mladi, nažalost sam, znači vjerojatno sam taj tip ljudi koji radi ono što... Bolje ugasi ovima taj radio i ajmo ljudi ja spavamo, laku noć! Nije kao da je neki čovjek došao ovdje gore, ali... Please mi nemoj reći da se nešto dešava. Please samo skipuj dok je dani, dok mi mama dođe u kući. Šta se dešava? Ljudi moji. Ja ovo treba bude ovako. Ljudi šta, mogu da i dalje otvorim message, ali skroz je crn ekran!
I evo nas ljudi moji, evo vratili smo se tu opet sa Mrs. Paula. I sad se valjda neće zbagovati ljudi moji, pošto ja nisam ništa propustio, ajde se zbagamo, ajde valjda sad ljudi neće ništa. Valjda sad neće imati noćnu paralizu da se opet zbaguje, joj. Ajde. Evo te, nemoj me zajebati. Dobro je, evo ga, 1:16 ujutru. Ajoj, što se ovako vidi ljudi moji. Znači to jeste bio bug. 1:16 ujutru, ko što vidite, i pisalo je inače da sam ustao da popijem malo vode. Jesi siguran ti treba voda ljudi, meni se opet dižu. Šta se to čuje? Jel neko hoda? Jel imam ja neku pušku ovde, jebem u mati. Ovo ne izgleda ko 1:16, ali izgleda ko 9 sati jebotele. Ljudi moji, već čujem da je krenula neka muzika, ali ajde. Zašto ovo rade, zašto ovo rade? Ne ulazim opet u tu sobu, nismo crni cere, kao što sam već rekao. Samo ćemo raditi što hoću, ajde. Čekaj, prvo probaj, da li su zatvorena vrata? Jesu, dobro je. Ljudi moji... Koji kurac? Što ova voda stoji ispred frižidera? Ma, vjerojatno je opet bug. Evo, pijem vodu, ljudi moji. A ne moraš toliko glasno piješ, znači killer desi. U jebote, palik će cijelu flašu popen. Izvinite, nisam znao, nisam znao. Ajde, oćeš li? Hoćemo li više popiti ovu vodu? Ajoj. I šta ja sad trebam da radim? Šta je ovo, gasi ovaj TV? A, vratno se moram vratiti u krevet, pošto... Ili ovo možda zbagana voda jebote, baci ovo. Znači ja pijem ovdje neku pokvarenu vodu izgleda. I što su, koliko ti treba više vode jeboti, što su ovdje ugašena sva svetla? Ljudi, ne sad... AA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 
mater! Evo nas ljudi, ponovo vratili smo se ovde opet! Posle jebeno 10 minuta. Da popijemo vodu. Znači ljudi, sad zapamtite, ne otvaramo ni slučajno vrata. Jebem ti mamu, ne otvaramo ni slučajno vrata. Uzmi vodu, vraćam se gore. Pij vode, jebote, ko da sam Kamila, jebote, treba mi dve flaše, sam prošli put popio. Ovde više ne možemo ništa da dišemo. Čekaj, ima lik tu, jebote. Ostajem da je tu. Čekajte, da li mogu da ga vidim kroz ovo? Zašto ova muzika mora da se dešava? A sad kao nije tu, pička li mu mati. Dobra, je. Idemo gore, nešto ljudi, idemo gore. Vrata nam otvaramo sigurno. Ako mi sad nešto iskoči od desno, beži u sobu. A trči, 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 trči! Okret! Dobro je. Zatvore vrati. Ali sad ne razumijem, trebamo da shvatim da spavamo, što? Šta mama šalju? A zašto? Zašto mama moraš da mi šalješ ovo? Ne mogu ni da spavam, znači ljudi, ko što vidimo, to je moja kuća! I neko stoji ispred moje kuće! Click to hide! Zašto bi se krio? Je li upao? Šta je ovo? Aha. Koji kurac, alo, zašto se ja krijem? Izlazi bre odavde. Bićemo gangsteri. Ali ja pa nisam znao ko umrem, da mi se rastrađuje cijela igrica, ajde. Valjda ćemo preživjeti. Ljudi moji, znači idemo sad da vidimo ko je na vratima, valjda. Pogledaj odavde. Ujebom, ovdje ne mogu ništa da vidim, alaj. Ljudi, ja dalje na kontom kom je bio kuća, to je bio duh ili šta? Mama. Paola mi je poslala, rekli su da je... Okej.
Rekla je da je neko bio tu već dugo vreme, da zove policiju, da zaključam sva vrata. Zaključaj odmah. Ne klikćem na ta vrata, jebem u mapu. Kako da zaključam vrata, šta da radim, jebote. Ja se plašim da kliknem levi klik. Kliču desni klik. To se bije voda. Baci ovu vodu, više jebote. Aj, jebem li ti mamu, jebem li ti mamu? Zašto? Ne, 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 zašto, zašto, zašto? Mrtav sam. Mrtav sam. Zatvori vrata. Ne mogu zatvoriti vrata. Ja ću se vratiti da spavam, ostavit ćemo otvorena vrata, koga šiša. Ljudi, upravo sam sjebao. Upravo sam se opet ubio. Ma ja, mene boli ovo, ja ću se sakrijem. Može on da mi liže kurac, jebote. Sakri se i onda će se valjda samo zatvoriti vrata. Šta mi može lik, jel tako? Mama, pomoć, mama, pomoć, otvorio sam vrata i ušao je. O jebote. Ajde da vidimo da li je baš ovdje, ajde baš to imamo, ajde, ajde, ajde. A jebate papi... Ajde, samo, ajde, ubi me samo, ajde. Ajde, jebe! Evo nas ljudi moji, opet smo se vratili po šesti put. Te nam je mama poslala ovu sliku i uništila sve. Znači ljudi, sad opet da zapamtimo ako vidimo čoveka, ne otvaramo vrata. Znači ljudi, baci ovo, baci ovo, baci ovo. Bottle flip na stepenica, ajmo 2017. Evo ga. Ujebem u mater. Znači, što piše hide in your... Hide... Šta? U čemu se... Znači, ljudi moji, tu je taj lik, ali sad nećemo otvoriti vrata. Slušat ćemo mamu. Vraćam se gore, jedno se sakrijem. Mislim, šta drugo radim. Sad sigurno neće otvoriti vrata, inače mama je rekla da zaključam vrata, ali ja ne znam kako je zaključam, shit. Valjda se već zaključano, zatvori vrata i sakri se. Sakri se, pa tu je pisao da radim. Gdje sam ja, aha. Tu smo, tu smo, tu smo. I sad trebam da dobijem neke slike ili šta, ne razumijem. Evo, garanti ljudi, sad će neko kuca ili nešto, ali ne razumijem šta trebam da radim sad. Super, razbilo se staklo u kući, super, super. Sve bolje i bolje, sve bolje i bolje. I što je, ja sad trebam da nastavim... Jebote, zvone vrata, svi znamo da u horror igricama neće se ništa desiti ako jebeno se krijem. Ljudi moji, ako ste sami kući, nemoj to gledati, to će biti naslov ovog videa, valjda. Ajde, dobro, dolazi. Koji kurac? Paola je na vratima, a? Beži u kurac, beži u kurac! Oj, zašto, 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 zašto? Šta je ovdje da radim? Šta je ovdje da radim? Ko mi je u kući? Ko mi je u kući? Jebo, znam da niste čoravi, znam da nije niko ovdje čorav. Znam da ste vi isto sami vidjeli sada. Hoće prestati da mi zvoni na vrata. Znam da ste svi vidjeli da se... Da je neko otvorio vrata i svi znamo se... Ako još jednom zazvoni... Policija! Policija! Znam da inače mrzimo Moriju 1312, ali sad nam treba policija! Halo? Policija? Ajde pre! Preži... Ne... Dobio sam oč... Policija! Nemoj me sad jumpscare-ati. Dobro je. Igrica od Ryla. Policija, nemoj! Nemoj me sad zajebavati. Ne... Ajde, otvorit ću, ajde. Bićemo gangsteri, a? Pobjelo kroz prozor. Evo ga, ljudi, to je to što se čulo.
I ljudi moji, završena igrica, nadam se da ste uživeli, ja sam jebeno igrao, joj, moram sam da restartujem igricu 6 puta. Valjda ljudi, nećemo toliko dugo umreti, toliko puno umreti, šta ja pričam, valjda ljudi nećemo toliko dugo u sljedećim horror igricama umreti, to ću kažem, znači ne znam šta mi je toliko sam se usunom oko pričam. Znači ljudi, inače, jedva smo se vratili na YouTube. Bio je jako dobra igrica, moram reći, jako dobra igrica, dobili smo svi achievemente kao što vidite. Ali bila je jako dobra igrica, ljudi moji, i nadam se da ste uživali. I kao i uvek, uživajte, Bog je sa vama. I doviđenja, ljudi moji. Vidimo se u sljedećem videu.